svetlo, sve je svetlo. A ti dođi uveče, jevi ga, pa svrli tamo ko mene spiva po nešta i da viš kako izgleda. Lepo je to sad, što je napravljena je most preko ovo, razumiš je. Sad je svetlo caku paku. Čekaj, ovo? To je sve svetlo, radi. Sve radi to. Ovo radi? Svaki pa sve je slomljene sijalice. Nije su slomljene jedne, tamo su skinute ovaj zelan. Dobro, važno da, da nije mrak. Gore, ovo što je mrak na ovaj. Dobro, to napraviš ovaj most i sad je bolje. Tu uopšte nema mrak. Hajde. Hajde, čao. Ćao. Gledajte ovo, rasput. Ovamo je Hinko, dobro, to je sređeno. A gledajte ovo. Pogledajte tamo. Hajde, Nenade, počinje kiša. Evo je. Posle se ljute što ja. Ma što taj paun? Pa evo zašto. Pogledajte bruku. Pogledajte bruka živa. Ovo je odnao neku ogradu. Evo gde su sekli drveće. Ide priča još o mokradicama. Ali to ćemo drugi put.